prisustvo svih nas zajedno ovde iz godine u godinu i zauvek naša je obaveza, naša odgovornost, naš zalog za budućnost u kojoj ćemo znati da cenimo život i slobodu, ljubav prema otadžbini, ali i ljubav i poštovanje prema drugom ljudskom biću, bez obzira na veru, naciju, verovanje ili sve naše različitosti. Naše prisustvo ovde je i potreba i potvrda da nikada nećemo zaboraviti teška, nezamislivo užasna vremena koje je naš narod prolazio i preživeo.